Da li je nešto u ovoj napaćenoj zemlji još uvek sveto ili se sve ipak na kraju svodi na sakupljanje političkih poena, pa makar to bilo preko onih na koje niko od tih istih ne bi smeo da pomisli, da stavi usta, kamo li da od njih i preko njih pravi svojevrstan reality. Jedan mali život je za nas ljude sveta stvar i zato mi taj ljudski deo Srbije neće zameriti ako i u njihovo kao i u svoje ime zamolim sve dušebrižnike da ostave mališane na miru, jer njima i roditeljima je njihova muka dovoljno teška. Kontrolišite, optužujte, hapsite ili ostavite one koji se bore za dečiji život da pokušaju da pomognu. Nastavljamo sa jutarnjom kafom. Dobar dan, još jednom želim svima vama. Gost u studiju, inicijator osnivanja fondacije Podrži život, Sergej Trifunović. Gospodine Trifunoviću, dobar dan i vama. Dobar dan i vama. Evo, vodi se medijska hajka. Sa kojim ciljem? Pa sa višestrukim ciljem. Jedan cilj je da se pokrije, da se pokriju sve rupe ove sadašnje vlasti, sve njihovi, kako bih to rekao, pa uvek je to dimna zavesa. Mislim, to sam još pričao kod Binje na N1. Uvek služi, znači, tablidi su napravili službe sa ciljem da sklone vaskolikom pučanstvu, dakle, pažnju sa nečem što se trenutno dešava. Dakle, u tom trenutku rat na Gazivodima, Vučić ide kod Putina da proba da ga ubedi u svoju viziju Kosova, ovaj ga gleda kao što ste videli da ga gleda. I, kako bih vam rekao, sperači skaču sa prozora svakih 10 sekundi. U Americi onda to treba nešto. Onda, naravno, mali ima dosta sujete i ima dosta, kako bih rekao, to su zlobnog diletantizma, da se uništi sve što je lepo, zato što sve što je lepo baca svetlo na njihov mrak. To je to. Kako mi da okarakterišemo onda takvo jedno društvo koje je preko bolesne dece sakupio te poene? Bolesno. Dobro, ajde da podsjetite nas zašto je i kada je osnovana fondacija, koliko dece se do sada lečilo posle? Fondacija je osnovana pre 4,5 godine, boga mi. Dece, ja sam jučer rekao 80, međutim nekom danas mi kaže da je 143. Ja nemam evidenciju, nemam pojma. 143 dece za 4,5 godine. Da. Tako da, znači, mislim, mi radimo sve od proteze pa do komplikovanih operacija na život i smrti, tako da, ovaj... E sad, ajde da preciziramo, jeste li ili nije protiv vas podignuta optužnica? Ne. Nije? I to je dimna zavesa. I to je, znači, to je reality, to je reality ove države. Mislim, pazi, krajnje je neozbiljno da osoba koja vrši funkciju ministra za zdravstvo u sred skupštini, u parlamentu, podiže optužnicu koji je temeljen na pisanju iz tabloida. Mislim, kad bi to premijer ili premijerka engleski uradila ili neko njenih ministara, temeljeće nečemu što piše u Sanu, kapiram da ne samo što bi ga ismijali, nego bi ga iscipelarili kolegi poslanici. To je smešno, ali naravno, tamo ne sede poslanici, tamo sede ovce. Jer znate, ja ne znam kako drugačije da objasnim da 152 poslanika jedne partije automatski, onog trenutka kad Čobanka, koja je promenila 8 partija, udari zvonce, a oni svi glasaju protiv. A ne čuje ošte šta je predlog. Tu postoje par ljudi vrlo pametnih, koji nažalost sede u opoziciji. To su Dušan Milisavljević, doktor iz Niša, i tu je Marinika Tepić. Dakle, Dušan Milisavljević predloži Zojin zakon, dakle, jedan od najhumanijih zakona na ovim prostorima. Ovce, 152 ovce Aleksandra Vučića ne čuju o čemu se tu radi, nego čuju samo da to dolazi od opozicijone stranke. Ne. Ubiju dete. Aleksin zakon koji je Aleksina majka pokušao da inkorporira, ako mogu da jedno će uspeti, kad odu ovi, verovatno, možda drugog nema. 152 puta ne. Dakle, udruženje nestalih beba. 1959. godine je prvi slučaj nestalih beba zabeležen. Naime, šta se dešava? Neko je otkrio da je vrlo dobar biznis prodavati decu parovima koji nemaju decu. I to u tom trenutku za nekih 45.000 maraka, što je bilo super para. I onda, naravno, uz korumpirane, pošto je lako naći saradnika za sve u ovoj zemlji, zato je ta zemlja i bolest, nažalost. Evo, juče čovjek dobio presudu od 12 godina, doktor koji je tvrdio da hitna pomoć ima deal sa pogrebnim zavodom. I sad, vi sad tamo umirete, u stanu zovete hitnu pomoć, a oni ne dođu, ali jave vaš broj pogrebnom zavodu koji vas već sutra zove i kaže, da li vam treba sanduk? Naravno, vaše, to jest, vi ste umrli. I onda oni dele pare.
Čovjek je tužio, dobio rak u međuvremenu, koji je uspešno izlečio. 12 godina se to vrti, konačno dobio presudu. E sad ja ga pitam, sinoć, pošto sam ga vidio, šta ćete sad, gospodine Josifovski, kad ste dobili presudu? Pa kaže, sad ćemo da idemo dalje, da vidimo da li ova država nešto planira da uradi povodom toga. Dakle, nestale bebe, računam se, čini mi se, sad ću da se frljam, ali recimo oko 6000 nestalih beba na teritoriji Jugoslavije, na teritoriji Srbije. I ono što je interesantno, dakle, da ti roditelji predlažu samo načine, mere, kako da se to spreče. Sad vi ne možete da idete po domaćinstvima i da otimate decu za koje oni znaju da su njihova. Jer se time ljudi bave. Taj, znači, 152 poslanika, već koliko ih ima, oni ne daju da se uvede sigurnosni sistem koji će sprečiti to. Dakle, to još uvijek se dešava? Mi smo u srednjem veku, čovječe. To se još uvijek dešava, oni su to odbili, taj zakon. Dakle, ja pitam, dva puta su odbili zakon da se teško bolna deca leče u inostranstvu. Ja vas pitam, zašto? Zašto? Ko mi je dao pare za to? Za koga radite vi? Znači, vi radite na ubijenju srpske dece. Tri puta su odbili zakon Marinike Tepić o tome da se oporezuju kockarnice, dakle, koje se već oporezuju, to nije nikakav dodatno oporezivanje, nego da pare koje se već uzimaju od oporezivanja kockarnice i igara na sreću, idu, dakle, ne idu na lokalne samouprave, nego da idu na bolesnu decu. Tri puta odbijam predlog. Treći put, prekjuče, kad je Čobanka udarila zvonce, kad su svi bili uzdržani, jer smo počeli da ih prozivamo na društvenim mrežama i kačimo njihove fotografije, što ćemo nastaviti da radimo, svi. Ovo su 152 lica koje se bave ubijanjem vaše dece, za koje ste vi glasali. Međutim, onda se 3,5 sata bave očuvanjem 120 vrsta retkih slepih miševa. Eto, dakle, vi ste Srbiju glasali za 152 idiota koji se bave očuvanjem 120 retkih vrsta slepih miševa i šalju vašu decu na giljotinu, bukvalno. Zar nije osnovana državna fondacija za lečenje? Jeste, super, jeste. I šta radite državna fondacija? Mi smo prihvatili 5 dece koje je ta državna fondacija odbila. Državna fondacija počela... Državna fondacija je startovala, dakle, startovala na osnovama... Imala je 4 miliona eura kad je počela. Dobro. Mi smo imali 90.000. Ko je donirao ta 4 miliona eura? 2 miliona Vulin, 2 miliona država. Evo ti Zlatibor je napravio neki fond, igraj se, budi human. Evo ti 2 miliona. Šta je sa tim novcem? Pa Zlatibor je to što jeste, mislim. Kako bi vam rekao, Zlatibor prekjuče kaže, mrtav vladan, ministar zdravstva kaže, pa imamo i mi fond, ali šta da radimo kad ljudi ne znaju za njega? Pa, to kaže državni službenik. Pa potrudi se čoveče, da saznaju za njega. Šta da radimo kad ne znaju za njega? A čekajte, zašto? To su, kako bi, nesposobno, diletant. A zašto je onda petoro dece završilo kod vas? Zato što su oni ne bave time, verovatno. Ne znam, ko su ti ljudi? Je li vidio neko od vas nekad, nekog čoveka iz tog državnog fonda na televiziji, ako dođe kao ja, da ustane koliko god da mi je teško ujutru i da nešto priča? Te su ti ljudi? Ko su ti ljudi? Mi samo znamo da postoji državni fond i samo znamo da je njemu bilo 4 miliona eura. Ne znamo ni ko su ti ljudi koji rade tamo, ne znamo ni šta su rezultati tog fonda, ne znamo ni gde je tih 4 miliona eura. U tom trenutku kad su oni počeli bilo 4 miliona eura. Vulin je spektakularno prebacio 2 miliona iz svog nekog resornog ministarstva, ne znam čega je već bio ministar, i to je bilo to. A jeste probali da proverite? Pa nismo još čekamo da se stagne ova hajka, onda ćemo se baviti tim. Ja ću vrlo insistirati da vidim, da tražim odgovore, prvo ću tražiti izvinjenje za sve ovo što se dešava. Onda ću tražiti još veće donacije, a onda ću tražiti da vidim, da ispitam rad države i da vidim, da ispitam rad njihovog fonda, da vidim šta je to što se tamo dešava, ko je taj fond, ko su ti ljudi, gde su te pare. A jesu ispitivali rad vašeg fonda? Pa mi čekamo. Znači još niko nije došao? Sve se desilo u tabloidu, Brazilu. Tabloid je, kako bi ti rekao, tabloid je vrhovna instanca ove zemlje. Dobro, ali rečeno je... To je vrhovni sud, državni sud, krivični sud, ustavni sud. Sve je tabloid, to je tabloid. Ovo zemlje je tabloid. Najavljeno je ministar, ako se ne varam, najavio da će doći kontrola. Još uvek nije. Ministar je najavio svašta. Ministar je najavio i do snimanja državnog fonda koji će doleći decu sa 4 miliona eura. Pre 4,5 godine. 4 godine. Šta vam zameraju? Kažu da ste novac koji je prispeo u fondaciju investirali u investicioni fond. Jeste. I sad ću da pročitam. Dakle, sad ću da vam pročitam. Dakle, to je
paragraf 44 iz zakona o zadužbinama i fondacijama. Dakle, ovako, paragraf 44, član 44 kaže ovako. Imovinu zadužbine čini osnovna i druga imovina. Zadužbina i fondacija mogu sticati imovinu preko dobrovoljnih priloga, poklona, donacija, finansijskih subvencija, zaostavština, kamata na uloge, dakle, kamata na uloge, dakle, kamata na uloge, zakupnine autorskih prava, dividendi i drugih prihoda ostvarenih na zakonom dozvoljen način. Ajmo dalje, pošto smo ovo rešili. Dakle, vi ste imali svo zakonsko pravo da uradite to što... Mogu da pročitam još jedan put. E sad, ajmo pre nego što nastavimo razgovor, imamo uključenje, ako se ne varam. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, Saša Petrović iz Kladova. Veliki pozdrav za vas i za Sergeja. Izvolite, Saša. Pratim uveliko i tako dalje. Ovom priliku samo želim da ga pozdravim puno, da mu kažem da je celo Kladovo uz njega. Istok Srbije takođe. Hvala lepo. I da mu postavim pitanje da li on deli moje mišljenje. Ja znam da on deli moje mišljenje, ali želeo bi da drugi to čuju. Evo ovako. Slušam. Znači, pošto je rekao da je Srbija tabloidna država, to vidimo svaki dan Božji da oni izmisle po jednu novu začkoljicu ovi iz vlasti. Dobro. Pa tako, na primjer, sada imamo i Palmu koji je izneo neke pileće nogice i rekao da je Aleksandar Vučić to uspio da proda. Dobro. Da li se ti, Sergeje, slaže sa mnom, ja znam da, ali da očuje ostatak Srbije, da oni svakodnevno izmišljaju po jednu novu glupost? Ma čoveče, to je više nego očigledno. Ja mislim da smo mi toliko pametni ljudi da bi trebalo da nam je muka da uopšte pričamo o tome. Ono što mi možemo da izađemo je da uradimo, da izađemo, da glasamo. Znači, cijelo to Kladovo i svi ti ljudi koji su s tebe. Samo nemojte biti lenji i sedeti kod kuće kad dođe vreme za to i to je to. Tako je, tako je. Bliže se vanredni izbori u Kladovu, to sam čuo iz kuloara. Ovde je vlast pala. Jeste. Bukvalno nekoliko puta su već oglajznuli, ukupno 7 rukovodioca je promenjeno. Ne, ovaj, znaš, ovu diletantski u državu nisam vidio da je. Mislim, preživao sam svašta i Slobu i Koštunicu. A zbog čega, Saša, evo, kad ste već na telefonskoj liniji, ja se čujemo još uvijek? Da, čujemo se. Zbog čega je vlast nekoliko puta padala? Da li znate vi možda? Da li ste upućeni? Da, naravno da znam. Lično mojim delovanjem preko Facebook profila krenuo sam da ofiram predsjednika opštine Kladovo i potpredsjednika opštine Kladovo. Krenuo sam da pričam o njihovim malverzacijama i tada su počeli do mene da stižu razni dokumenti koji su ih sklonili sa vlasti. Znači, moj Facebook profil je jednostavno tako bio transparentan da su to mogli da vide svi. I onda su predsjednik opštine i potpredsjednik opštine zamenjeni pošto su jako puno malverzacije imali nad svojim glavama. Onda su oni doterali novu garnituru i pošto su oni krenuli da vladaju dalje, ja sam također krenuo na Facebook profilu da ih bombardujem i sada je naravno stigla ovde ovaj usud iz Beograda i naredio da 16. decembra imamo vanredne izbore ovde u Kladovu. Zamenjeni su direktori. A čekaj, izvini, moram te pitam, tebi niko nije pretio, niko nije vršio neki pritisak na tebe? Kako da ne, imamo u policijskoj stanici, imam par prijava protiv lica koje su mi lično pretila, koje su mi ugrožavala, imam jako velikih problema. E pa vidiš, ti si se u razviru borio, ti nisi kao ovih 50% kukavičke Srbije koja se podvukla i rekla, znaš, upravo to, ja kažem, kada neko preti, idite u miliciju, bre, tresite to, samo javno. Da, samo javno, nije ovo niči... I moja borba i dalje traje, Sergej, brate moj. Ja te razumem, razumem i moj. Mi imamo još dosta posla, nismo ga završili. Sedmorica diletanata je ovde smenjeno, a ima još jako puno borbe. O, da. Glavni likovi još jašu. Kako se zoveš i prezivaš, izvini? Saša Petrović, prijatelji smo mi, inače, na Facebooku. Nemam ja Facebook. Pa dobro, mislim, sa nekim... Pardon, da, upravo si. Sa ljudima koji vode Facebook stranicu o tebi... I koji to rade, mogu da kažem slobodno... A da, znam, to je ona stranica neka koja postoji. Ja nemam ništa s tim, ne znam ni ko su ljudi, ali vidimo su gotivni, vidimo su gotivni, ali tako da ih pozorim. Ti si korektno, onako. Dobro, Saša. Hvala vam. Hvala, to sve jeste? Pa naravno, to je sve, borba se nastavlja. Tako je, borba se nastavlja, nego šta? Opština Kladovo ne sme pasti. Hvala, hvala vam, Saša, na uključenju. Kako volim ovakvi ljude, retki su. Hvala, Saša, na uključenju još jednom. Dakle, evo, stigli smo do toga da ste
imali svoje zakonsko pravo da uložite novac, investirate, ali... Ne, od toga smo počeli, ne bi ništa uradili što ne postoji u zakonu, naravno. Ajmo to da samo malo razjasnimo gledalcima. Dakle, pitaju se verovatno ljudi može li taj novac da se izgubi. Dakle, ako se investira, koja je verovatnoća da može da se izgubi? Ne može. Postoji ta neka kao kamatna stopa nižeg rizika, kamatna stopa višeg rizika. Ali to je toliko pro forme da je to... Mislim, znam zato što ja obraćam novac u jednom drugom investicijom fondu. Bez znamo čemu se radi. A druga stvar koja, pretpostavljam, gledalce interesuje, to je... Znate koliko država to radi napolje? Recimo, Norveški penzioni fond i, kako bih rekao, raspodeljen na 9 takvih kompanija investicijnih fondova. Mislim, zato i raste, naravno. Norveški penzioni fond je... U trenutku kad sam ja saznao za njega imao 500 milijardi, sad ima 700 milijardi evra. Da, dobro, ali to jeste činjenica, dakle, ako padne penzioni fond, pada država. To je nesumnjivo, sigurno investicija, ali hoću da vas pitam, ovde je u pitanju lečenje dece. Dakle, ljudi pitaju, čekajte, ali on je, odnosno kažu, komentarišu, on je investirao novac za lečenje dece. E sad, mene interesuje da li je taj novac investiran neki određeni rok ili je taj novac mogao odmah da bude povučen ili kako ste to radili? Ljudi koji postavljaju pitanja jako vole da donose zaključke bez da zaista postavljaju pitanja kad nešto ne znaju, ali jako puno vole da prde o stvarima koje ne znaju. Dakle, vrlo jednostavna stvar, odiš i proveriš, ima nekoliko tih investicijnih fondova, nije to ništa, nego Srbiji ne zna, Srbiji je naviko, on zna da drži pare u slamarici. Dosta njih ne koristi ni banku, a ne investicijni fond. Dakle, apsolutno imaš zakonski, recimo u mom investicijom fondu gde ja držim svoje lične novce, ti imaš mesec dana od momenta kad zatražiš, da 30 radnih dana da ti stignu pare. Mi smo ovde napravili, dakle, ugovor gde ti za 24 sata možeš da povučeš pare. Znači, onog momenta kad zatražimo, u roku 24 sata moraju da nam isplati pare. Vrlo užasno jednostavno. Znači, u svakom trenutku, kada bi bilo potrebno za lečenje nekog deteta, pare su na raspolaganju. Pa da. Eto, dobro, to prosto da razjasnimo. Da, vrlo je pa, naravno. Da li je neko kontrolisao rad tog investicijom fonda u koju ste ulagali? I uče je bila financijska tamo knjiga. Bila je, jel? Znači, država je poslala. I šta je zaključak? Pa ne znamo, još nisu se pojavili. Čekamo, dođu kod nas, čekamo. A što se tiče rada vaše fondacije, pretpostavljam da je rad, odnosno fondacija, potpuno transparentna. Svako ko želi da se informiše bilo čemu može odati na sajt. Ja vidim juče ovi treso botovi po društvenim mrežama. Daj nam sve informacije, dragi, plaćeni, idioti, botovi, i vi koji to zaista interesuje, su na sajtu podrživo.com. Paf, sve piše na njegu. I tu kad se neko uloguje može da proveri... Samo izvolite. Sve podatke koje su vezane za... Dobro. Ajmo, imamo još jedno uključenje, ako se ne varam. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja ću da vam se predstavim imenom i prezimenom. Recite. Ja sam Gordana Vičić iz Kragujevca. Sergeja obožavam od kad glumi. Gledala sam ga u svim intervjuima, pozorišne predstave preko TVA. A još više ga cenim od kad je osnovao fond Podrži život i uplaćujem kad god mogu, a od ovog... Pljuvanja na njega još 4 puta, jednom nedeljno. Ja to kažem svima. I mnogo im hvala što su nam digli rating. Izvolite nas. Htela sam da kažem da ima mnogo nas običnih ljudi koji mu verujemo. Ja verujem u fond i volela bi da je ministar, umesto što je rekao u Skupštini, da je zamolio ljude da SMS poruke koje šalju za farmu, zadrugu, zvezde Granda i druge stvari da preusmere na bolesnu decu, ja mislim da bi se skupio novac i odrasli da se leče u inostranstvu. Da, morali bi i neki iz vlade da se leče. Da pomognu državi, on je mogao sam... Isto bi pomogli državi kad bi se lečili. Sergej pomaže državi, mi nemamo dovoljno, uplaćujte na fond za bolesnu decu. Gordana, imate li neko pitanje možda za goste? Pa ništa, gospodinu Sergeju samo da kažem da nikada neću da zaboravim kad je rekao da je bio na prvom rođendanu kod deteta koje neće da doživi drugi rođendan. Ja, Bože, ne, užas. I veruje mu da ovo radi od srca i da misli na svu bolesnu decu.
i želimo uspeha i da ovaj fond ima što više para, a to što kažu da je mogo da uloži u banku nije tačno. Ja sam uzela otpremninu iz bolnice i na devize rekli su nula kamata, nema ništa kamata. E pa da, banka više ne daje kamate. Da. Banka više ne daje kamate. Da, banka više ne daje, ali investicioni fond je nešto drugo. Investicioni fond je nešto drugo, da. Da, da, da. Mada dobro, jesu građani. Hvala vam, Gordana. Hvala vam puno, Gordana. Pozdravljam vas. Pozdravljam i Baneta, i on je jedan divan. Vaš brat. Pozdrav, preneću. I znam da ste divna deca od divnih roditelja. Hvala vam, najlepše, divni ste. Svako dobro i dugo da trajete. Svako dobro, hvala vam puno. Sergej, prijaju ovakve... Kako ne, čovječ, ovo je divno. Kako ne? Da, da razjasnimo to, dakle, jedno je banka, drugo je investicioni fond, znači jeste Srbija onako manje informisana apropo investicionih fondova nego što bi građani, nego što bi trebalo da budu, ali činjenica je da živimo prosto u takvom društvu. Spočitavaju vam negde i da se za lečenje dece koriste samo privatne bolnice? Pa vidite ovako, što se tiče nalaženja bolnica, mi se uopšte to ne mešamo. To radi isključivo roditelji. Roditelji? Da. Vi nađite šta je najbolja opcija za vaše dete. Mi ćemo da vam sugerišemo par stvari, ali uvek roditelji nađu šta je njihova opcija i mi kažemo ok, i uplaćujemo pare bolnici onda kada oni nađu. Ne roditeljima, nikad roditeljima. Tako da, da li su privatne, to je stvar roditelji. A sad, njihove odluke. Ko odlučuje koja će deca ići na lečenje? Postoji tu neka komisija? Postoji točno lekarska komisija, ali odmah da kažem jednu stvar. Ona odlučuje ne ko će ići, ko neće. Šta su prioriteti, šta je brže, šta je... Međutim, za sad, to sve radi pro forme, zato što nikada nije bilo tolike hitnoće da lekarska komisija mora da zaseda. Da li će šalje ovo dete ili ovo dete. Uvijek je bilo dovoljno para, ne znam kako, ali uvijek je bilo tačno dovoljno para za svako dete. Da nismo time sreće morali da se bavimo. Koliko ljudi i koliko doktora čini tu komisiju? Tri. Trošlana, je li tako? Tri. E sad, ako se ne varam, pročitao sam negde da ste rekli da ste jedva nagovorili, odnosno jedva ste uspjeli da pronađete ta tri lekara. Godinu i po danas smo tražili tri lekara. Ja sam prijel greško juče. Oni primaju novčanu nadoknadu koja je nešto mala i simbolična, ali primaju. Dakle, nije da su besplatni. Međutim, ja sam godinu i po dana tražio, pokušao sam s tim lekarski tim. Godinu i po dana. A zašto? Zašto niko od lekara nije htio da se boriti. Šta je razlog? Šta su vam govorili? Šta su vam navodili kao razlog? Pa uvek su govorili, tu ću moći, tu ću poći. Ništa nisu konkretno nikad govorili. Znate, ja evo, nemam vremena, tunel, ulazim u avion. Nikad nam ništa nisu. Mislim, moj osnovni i moja osnovna pretpostavka je da su dve stvari. Jedna je nisu trebali da gube vreme s nama. Ovo su bile, tu nema nekih para. A druga je stvar što su se ipak bojili onoga što ja nosim. I da li bi im se to, verovatno i bi, verovatno bih neko zvao telefonom šta ti radiš tamo s onim. Mislim, to je bilo jednostavno. Znaš, ljudi se čuvaju, boje se za svoje pozicije, svoje dupeta, svoje plate, svoje... Tako da, eto. Ali nevjerovatno je da mi o tome govorimo negde u nekom 21. veku, znači da se, kada su bolesna deca u pitanju, znači da je bilo šta drugo, pa čovjek da kaže, čekaj, ja ide, ali... Mnogo je bio progresivniji taj 20. vek, nego ovaj 21. bar za nas. Da pitam, ako, znači, interesuje me to, da li je možda, da vi znate, da su postali neki pritisci na komisiju, prilikom nekog odlučivanja. Koju komisiju? Pa neko, da li je možda zvao neko te lekare? Na lekarsku komisiju? Da, na lekarsku. Kako? Nikada niko, jel? Nikada niko nije. Dobro, neki kažu da bi bolje bilo da... Zašto zove kad nije bilo, nismo morali da odlučujemo o prioritetima? Da, da. Znači, niko nije... Da, ali interesuje me, znači, da li je, neko kaže bar, pričaju tamo. Dobro. Kaže, zar ne bi bilo bolje da o lečenju dece odlučuje neka državna komisija, odnosno komisija koja je pod kontrolom države. A zašto toga nema? Pa ne znam što država nije sposobna. Napravili su fond za koji niko nije čuo.
gde truli 4 miliona eura, ako truli, možda ih je čak i neko tuđio, ne znamo, to bi, kad bi ja sad imao neku finansijsku policiju i moći da pošaljem istu, ja bih poslao u taj fond. Da vidim gde su brali ti 4 miliona eura. Dobro, proći će ovo hajka, pa ste rekli, potrudit ćete se da saznate. Vrlo ćete potruditi se baviti. Ajmo, imamo još jedno uključenje, ako se ne varam. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Izvolite, predstavite se samo ako nije problem. Sam iz Zemuna, ne bi se baš predstavljio previše, zato što javljati se vama ili se obraćati Sergiju, nažalost, nije baš bezazleno. Eto, vidiš, čovjek neće izgovori ime i prezime. Ne, razumem to, ja to potpuno uzmem, sve to. Hteo bih samo da, ja sam stari čovjek, možeš sin da mi budeš. A čega se, izvinite, pre nego što, izvinjam se što vas prekidam, pre nego što date svoj komentar ili postavite pitanje, čega se plašite? Čega? Da. Pa plašim se da ne prođem kao doktor koji je odbolovao i preživeo na sreću ili da ne prođem kao ona dva Albanca u Novom Sadu i tako dalje. Zna se gde živimo, nažalost, i upravo zato i zovem da podržim Sergija i njegovu ekipu, da zamolim da ne prekine slučajno to što rade i da pokuša negde da, ne znam kako može da se nađe neki čak i način da mimo ovih para koje SMS-om šaljimo se podrži, možda ima ljudi koji bi besplatno volontirali kod njega. Ne, im postoje ljudi, mi već imamo volontere koji rade, imamo donacije od raznih firmi, imamo i evo ove pare na kamatu u investicionom fondu i mislim na sve moguće načine pravimo pare. Tako da, ali osnovni bitni izvor su SMS-ovi koje vi, ljudi i građani, šaljete. Sergije, samo sam hteo još jedan puta da vas pozdravim, da te pozdravim, da vam poželim što kažu da radite u ime ove naše bolestne dece, da ih bude što manje, da imate što manje razloga za prikupljanje para, da tako kažem, a ovi botovi što vam se javljaju, nek se raduju, pa kad prorađu da ste se obogatili, ja ću prvi biti taj koji će da spljune. Naravno. Nadam se da do toga nikad neće doći, želim vam samo da istrajete u svojoj borbi, jer takvi kao vi su nam potrebni da pokušamo da se izvučemo iz blata u kome živimo. Ja vam želim da ne morate da krijete svoje ime i prezime nikad više. Ne samo vi, nego niko. Znate šta, ja sam mator, imam i decu i unuke. Ne, ja to kažem, vrlo znam što pričam. A Zemun je jedna malo ovako, neću reći baš... Ja sam živao u Zemunu, 15 godina. Ali kako pričam moj kraj? Kako biste vi okarakterisali društvo u kojem živimo, a evo, spomenuli smo Sergija da je to 21. vek gde vi ne smete da se predstavite. Pa ne samo to, ajde imenom i prezimenom, nego čak nam ni ime niste rekli, rekli ste samo da ste iz Zemuna. Pa zato što kad bi rekao ime, mnogi bi znali ko sam, jer moći mi neki poznati po glasu. A jeste penzioner ili ste ili radite? Šta kažete, nije to. Jeste penzioner ili radite? Da li ste penzioner? Da li ste penzioner ili aktivno? Ne, ja sam penzioner. Penzioner. Ja sam penzioner, invalidski penzioner, ali Zemun je jedna specifična sredina, a ovo gde mi živimo, ovo je... Na putu smo ka... Nećemo dati toliku propast. Dobro. Kako god se oni trudili. Želim vam svu sreću ovog sveta i... Hvala vam najlepše. Prijetno. Hvala vam puno. Evo, spomenuli smo tu neku komisiju koja je bila, koja je pod kontrolom države i tako dalje. Šta je istina u slučaju Malog Dušana? Da li je istina da je ta neka komisija... Izvini, sad prosti. Možete, ne želim da ulazim. Ne postoji ništa što je spin u slučaju Malog Dušana. Tako što ne želim da bacam. Toliko me boli ta priča cela da ne postoji ništa što je spin. Tako da zaobiđim odmah tu temu. Sve što se tiče Malog Dušana, čisto kao suza, osim što to dete više nije među nama. Znači, desilo se da je herojski Srbija skupila za 4 dana 128 eura. Znači, uopšte, nemojte sad da bacamo... To su sve što se dešava konstrukcija na nivou srpskog telegrafa. Don't go there. Ajmo dalje. Dobro. Ne znam... Ajde, rekli ste, nećete o toj priči, ali... Zašto je to glupa priča, to je priča? Da, volio bih samo da vas pitam tu jednu stvar samo. Dakle, da li je istina da je... pre nego što je Mali Dušan otišao na lečenje, da je državna ta komisija odbijala da ga pošalje na lečenje. Ja to ne znam. Ja to ne znam. Nemam pojma. Jer znam da se desilo recimo u slučaju Novaka Kokorovića, koji je nažalost preminuo, da je država odbijala da ga leče, onda se on obratio nama, njegov otac, a onda je napravio konferenciju za štampu gde je izjavio da ga je, to je bilo pre 3 godine,
da ga je država odbila i da smo ga mi prihvatili. Onda ga odmah zvao Zlatibor Lončar, nemoj tako, stani, čekaj, evo sutra šaljem avion za Kubu, da, dete otišao na Kubu. Ja mislim da nisu ni brinuli njemu, mislim da to dete samo umrlo. Oni su ga samo spakovali, opet iz marketinških razloga, kao i one helikoptere gde su pobili 7 ljudi. Kao i, sve to marketing, znači, oni se, ti likovi se i zdravstvom bave marketinški. Ajmo još jednom, imamo uključenje. Dobar dan, izvolite. Izvolite. Dobar dan. Izvolite, predstavite se. Ja sam penzioner kao i prethodni, a reći ću vam zašto neću da kažem ko sam. Između ostalog, ja sam jedan od preživelih iz Jasenovca. A ne bojim se ja to, nego sam juče prisustvo jednoj noći dugih noževa na pijaci Bano Brdo. Bilo je jedno 200 ljudi koji su imali štand Srpske napredne stranke i oni su potpisivali nekih bednih ljudi, tražili su potpise i pitao sam ih zašto... Nisam vas čuo što se desilo, prosite, ako možete samo malo glasnije. Šta su potpisivali? Skupili su potpise, jel? Zašto su skupili potpise? Skupljali su potpise, a piše gore Srpska napredna stranka. Dobro. E, pitao sam i zašto njih stotinak tu stoji, ličili su mi na one u crnim nekim jaknama, ličili su mi iz onih filmova Noć dugih noževa, znate vi o čemu se radi, kad su spaljivali one knjige u Berlinu. E, tako su rekli da skupljaju potpise za Aleksandra Vučića, ali za 2 godine unapred za izbore. A ja sam pitao koliko vi koštate danas ovu državu, jer doneće vam sendviče, pa tu su bila 3-4 automobila i tako dalje. Sergej, molim vas ko Boga, nastavite vašu borbu, imate podršku čestitih ljudi, nisu to oni koji gledaju Aleksandra Vučića i zinu kad on priča, a nemaju po 3 zuba svega u glavi. Prema tome, ostanite dosledni. Apsolutno, ništa se ne bojite. Jel mogu ja vas da pitam nešto? Mogu da vas pitam nešto? Koje ste godište prvo? 37. Pa znači vi ste u Jasenovcu bili kao jako mali, jel? Ja sam bio sa 6 godina u Jasenovcu. Da, moji... I zarobljeništvo u Hrvatskoj rat. Aha, moji, dosta moje familije je ovaj... I inače, imao sam sreće posle rata, ja sam inženjer, radio sam u jednoj velikoj firmi, jednoj velikoj fabrici i to mi je velika... čast da sam nešto proizvodio i doprinao ovoj državi. Tako je. A Sergej, vama ne mogu da čiste, oni koji vas pljuju, oni vama ne mogu da čiste cipele. Nisu zaslužni da vam čiste cipele. Neki tamo Ristićevići, neki Atlagići, kao akademici, neki koji ne znaju da pričaju u skupini, oni pričaju o vama, a ne znaju rečenicu da slope. Nemojte se... Ništa se ne bojte, neće odustati uopšte. I paste se banaka, jer ako u banki uđete i kažete, ove banke su pljačkaške, ako uđete i kažete dobar dan, već nemate 500 dinara u džepu. Da, da. Ako kažete još doviđenja, opet nemate. A to je sve sprega sa ovom vlašću i oni zajedno koordiniraju. A smijem da vas pitam nešto. S obzirom na to, evo, kažete da ste preživjeli Jasenovac, rekli ste nam i koje ste godište, pamtite mnoga vremena. Pa mi interesuje čisto vaš komentar ovo vreme u odnosu na neka prošla vremena. Znate šta bih vas zamolio? Porazgovarajte sa vašim kolegom Oliverom Jakšićem, kod njega sam dao intervju i imate snimak. E pa, onda me očigledno niste prepoznali, pošto evo ja sam upravo voditelj ove emisije, menjam. Nisam bio od početka. Olivere, pozdravljam vas, bili smo zajedno, ja sam kod vas. Da, sad znam ko je, da. Obećali ste mi onaj disketu, a
nisam ju pokušao. Nikakav problem nije, nikakav problem nije, dobit ćete emisiju svakako. Da, sada znam sa kime sam razgovarao, bilo mi je zadovoljstvo da razgovaram sa vama u toj emisiji. Virginia Woolf je rekla, blago onima gospode kojima si podario lepotu uma i pameti, njima pripada deo raja. To se odnosi na Sergeja, na njegovog brata. A ko je to rekao, nisam čuo, izvinite? Znam sve o njima. Čije je to misao? Još jednom kažem, oni koji vas pljuju, ne mogu da vam čiste cipele. Hvala vam. Hvala vam puno. Hvala vam puno što ste se javili i održat ćemo obećanje, naravno. Još jednom bilo mi je zadovoljstvo da razgovaram sa vama i da radimo tu emisiju posvećenu Jasenovcu. Sergej, spomenuli smo dete koje je odbijeno, da li postoje saznanja o još nekoj deci koje su odbijene? Pa kažem ti, mi smo prihvatili jedno petoro, šestoro dece koje je odbio, što RFZO, što ovaj drugi fond. A šta kažu, zbog čega su ta deca? Pa evo, zapamtio sam jedno obrazloženje. Mala Mila Radunović, koja je imala retku bolest koja se zove moja, koja je neko sužavanje krvnih sudova, strašno. Uglavnom, poslali smo u Švajcarskoj, to je bilo nekih 150.000 franaka, recimo, range taj. I u odbijenici piše, nažalost, bolest koju ima vaše dete nije dovoljno retka. Nije dovoljno retka? To je formulacija, to je obrazloženje bilo. Da, nije dovoljno retka. Zaista, svašta. To je da. To je državni fond. Da, ali evo, oglasila se komisija tog fonda. Kažu, lekari tvrde da nijedno dete, odnosno da niko sa potpunom dokumentacijom nije odbijen. Gde? Navodno iz tog fonda. Pa Mila Radunović je što se nas tiče imala potpunu dokumentaciju. Vraćali smo mi ljude zbog dokumentacije, ne sekire se. Bilo je više, u tome srce boli, ali još ljudi dođu sa svačim. A tu je naš pravnik vrlo striktan. Treba, nismo mi suviše birokratski. Jel ih uputite na to šta treba da se dopane? Da, uputi ih ljuda. Ali znam da smo jedna žena pet puta pisala mail, ja sam je u zonu. A malo žena, pogledajte šta treba skupiti to. Znači, dokumentacija nije to toliki problem, nego, kažem ti, razlog. Bolest vašeg deteta nije dovoljno retka. Koliko to treba da bude retka? Što taj roditelj da kaže na to? Da li vas je neko od roditelja zvao posle svega ovoga? Jeste. Što se govori? Dosta njih i pisalo i zvalo i mi ćemo svjedočiti i mi ti si. Mislim, kako je rekao, to su divna pjesma. Da. To zaista vredi. Sad, čuo sam tokom emisije, broj SMS poruka nije opao, naprotiv. Broj SMS poruka je skočio kad su majmuni krenuli hajku, to je samo skočilo. I iskače. Evo često što ću da ga žele malo čas. Četiri puta sam joče povijek. Mislim, kako bi ti rekao, to je sad postala jedna vrsta otpora, što je lepo. Bližimo se kraju emisije. Hoću negde, ovako, negde za kraj da pitam koliko trenutno ima novca na računu. Nemam pojma, to ću morati pitam knjigovođu. Dobro. A ukoliko bi se, znači sad, zlu ne trebalo, pojavila potreba za novcem, znači ovog trenutka bi fondacija promptno mogla da reaguje i da ukoliko naravno sredstava ima i da se... Mi smo prekinče prihvatili trojno, potpisali trojno ove dece, znovu odluku na upravnom odboru. Tako da mi radimo, čovječe uvijek, mi radimo. Gde ta deca idu se zna? Ne znam, nemam pojma. Svako gde je roditelj našu bolnicu. Nisu sve i za bolnicu, neke su, kažem ti, neke samo su, ne znam, terapije, neke su, svašta. Dakle, uglavnom, to još jednom, ajde da kažemo negde za sam kraj, bolnicu ne određuje nikakva komisija, bolnicu određuju roditelji. Roditelj kaže, hoću tu, da. Na preporuku ili ne, u svakom slučaju roditelji imaju... Ma šta god, on ispita gde je najbolje to dete njegove tebi se leči. Odluka tu ima svašta, to ima od Hjustona do Istanbula, preko, ne znam, Frankfurta, Ciriha. Jedno smo, čini mi se, slali, ne, to je bio predlog da se šalje u Indiju, ima neko... Mislim, kako vam rekao, gde god oni reše, mi tu šaljamo. Imate li poruku za roditelje? 5757. Hvala vam u svakom slučaju puno što ste bili gost televizije. Hvala vama. Gledali ste jutarnju kafu, gledamo sada vesti televizije Naša, posle vesti Al Jazeere. Što se nas tiče, toliko za danas. Prijatno.